Dragi drugari, u novom serijalu emisije Zdravo dete pozivamo sve vas, ali i vaše mame i tate, bake i deke, tetke i seke, da zajedno sa nama učestvuju u porodičnom vežbanju, porodičnom kuvanju i sjajnom pogađanju. Nije, tata. Biće tu puno zdravih recepata, bogatih poklona i puno smeha. Zdravo dete 12 na YouTube kanalu zdravodete.tv. Prijatelje emisije Happy Kids.